Daniel Stojičić, spreman na sve. Amar Gile, prva pesma. Brat Snaja i sestra su tu. Tako. Dobrodošli. Bolje vas našli. Nismo se dugo videli. Pa, tako nekako. Još mi srce isto sija, još ko nekad u njemu si ti. Da li boli ili prija, ni ja ne znam, al živim sa ti. A ti ko srne si u bjegu, sama lutaš, al dođi ćeš mi. Kad padneš ranjena u snegu, kada leđa ti okrenu svi. Samo reci šta treba, odavdje do neba, sve ću za tebe učiniti ja. I kada gori, i kad te boli, ne more niko za mene da zna. Reci šta treba, odavdje do neba, zbog tebe ja sam spreman na sve. Slobodno živi, a sebe ne krivi, što nisi mogla da zavoliš me. Koliko je on bio godina kod nas? Ja mislim 4 ili 5. Mislim baš ti. Ovo je moj master sada. Master, definitivno. Da, da, dobro. On sad je i ovde. I doktorat. On već kod kuće ovde na sceni, jel? Upravo to. Samo reci šta treba, odavdje do neba, sve ću za tebe učiniti ja. I kada gorim, i kad te boli, ne mora niko za mene da zna. Reci šta treba, odavdje do neba, zbog tebe ja sam spreman na sve. Slobodno živi, a sebe ne krivi, što nisi mogla da zavoliš me. Hvala, bio je to Daniel Stojić. Sada dolazi na poziciju 2 Gligorije Ničić iz Beograda. Peva Koketu, Srđana Jula. Ti si mu šta? Sestra. Najbolji prijatelj. Drugarica. Devojka. Evo, ima i 5 ovde, viš ti šta je ovde. Došlo da navije za Gligorije. Peva Koketu Gligorije. Ti si divlja mačka, ti si tigrica. Divlja cica maca sa oštrim noktima. Oko tebe parfem, puder, karmin lak. Dior, Chanel, Kuros, ti si sveta smak. Zazivaš vešto, koketa si mrak. Namiguješ brzo, tebe želi svak. Kad te vidim takvu, meni stane dah. Spremna si za napad, ljubav je tvoj fah. Hoću samo tebe, za tebe samo znam. Reci mi šta želiš, sve ću da ti dam. Hoću samo tebe, za tebe samo znam. Reci mi šta želiš, sve ću da ti dam. A što vi tako samo stojite? Trema. Trema. Vi imate trema. Da. Gladna kao vuk. Dobar, Vali. Da. Imaš duge noge i fatalan strug. Ti si kao vulkan, požar, zemljotres. Kad te gledam duže, obuzme me bez. Hoću samo tebe, za tebe samo znam. Reci mi šta želiš, sve ću da ti dam. Hoću samo tebe, za tebe samo znam. Reci mi šta želiš, sve ću da ti dam. Bravo, Mali! Bravo, Mali! Idemo ponovo, pozicija broj 1, Daniel Stojičić iz Požarevca. Varnice. Željko Joksimović. Sad će biti Varnice za 7 dana. Zato što je danas pretposlednja subota u godini. Sledeće subote nova emisija, a posle toga i nova godina. Ajde, mrdajte malo. Blizu je kraj. Mrdajte. Zašto si draga moja, sa druga kao nova, sa mene kod olova. Ja spreman ko fanatik, da preplivam Atlantik, da mi kraj mene ostala. Samo mi tražiš mane,
smrtiš na crne dane, a to ti dušo ne treba. Dođi do moga stana, zašto da spava sama, kad imaš mene malena. Ma nek ti oči sevaju kovanice, samo mi dođi nizu preko granice. Pa me to zore voli, pa ljubi gde me boli. Lečim me činima, ko aspirinima. Ma nek ti oči sevaju kovanice, samo mi dođi nizu preko granice. Pa me to zore voli, pa ljubi gde me boli. Lečim me činima, ko aspirinima. Dobro, Daniel, on se baš razigrao. Jeste. Viki ko da se pričestila, ona mirna, ništa, ona sedi, sve. Dobro. Ma ne ti oči sevaju kovanice, samo mi dođi nizdo preko granice. Pa me to zore voli, pa ljubi gde me voli. Većim većinima, ko aspirinima. Ma ne ti oči sevaju kovanice, samo mi dođi nizdo preko granice. Pa me to zore voli, pa ljubi gde me voli. Većim većinima, ko aspirinima. Dobro, Daniele, hvala. Ponovo se vraćamo do Beograda, Grigorije. On peva umesto Mire Škorić, jel? Ha? Tako je. Šta si u ti beše? Sestra. Jel tako? Da. A ti beše drug? Najbolji. A ti mu beše drugarica? A ti si mu devojka? A ti si mlađi brat? Koliko imaš godina ti? 10. 10? Da. Bravo, lutko. Hoćeš ti da pevaš jedan dan? Pa, hoću. Možda i hoćeš. Ali moraš da početi da naučiš da džuskaš ovako. To, dajmo ga malo, ajmo. Idemo kao mi. Ajde malo, slobodno. Slobodno, slobodno, ajde. Pusti me, ko vino me popi. Nek vatra luda usne me topi. Pusti me, ko vino me popi. Nek vatra luda usne me topi. Odskači, sa mnom do ludila. Odavno nisi tako ljubila. Odskači, sa mnom do ludila, odavno nisi tako ljubila. Odskači, sa mnom do ludila, odavno nisi tako ljubila. Odskači, sa mnom do ludila, odavno nisi tako ljubila. I dobro, džuska se ovde. Da, razigrali se se. Svi, a vi ovde ku živom zidu, ono. Čekajte slobodan udara za sve te ovi. No, polak, on viš najviše navijao. Želim te, a telo ko plamen, kraj tebe bi goreo kamen. Želim te, a telo ko plamen, kraj tebe bi goreo kamen. Odskači, sa mnom do ludila, odavno nisi tako ljubila. Odskači, sa mnom do ludila, odavno nisi tako ljubila. Odskači, sa mnom do ludila, odavno nisi tako ljubila. Odskači, sa mnom do ludila, odavno nisi tako ljubila. Bravo, Mali. Bravo. Hvala. Bravo, Mali. Jedan i tekako zanimljiv duel. Čini mi se da je ovde bilo više žara, više borbe, a da li je bilo i tačno, to će nam reći žiri. Ajmo redom. Ovo je bio Daniel Stojčić, Požarevac, jel tako, 29 godina. Tako je, dobro večer svima. I Gligorije Ničić iz Beograda. Večeras vas je baš mnogo, tako da hvala. Potrajaće i samo predstavljanje, ali i ovi spiskovi. No, da vidimo ko je bio bolji po oceni stručnog žirija, Daniel ili Gligorije. Koga želite da vidite u narednom krugu takmičenja? Da im damo još malo vremena. Gremo! Može? Idemo, 3, 4, 7. Biće da je dvojka, a to je Gligorije Ničić iz Beograda. Možda Marija presudila, možda nekako god. Dobit ćeš mentora. Normalno. Hvala puno, baš mi je drago. Ajmo polako, zaslužen, korak po korak. Za sad si samo prošao. A onda ćemo da tražimo mentora. Gligorije. Gligorije, to. Čekaj, samo moment. Ti si... Ja sam ti gledao neke snimke pa smo te tako izvali. Ti si neki reper, tiktoker, treper, šta si?
Pa ja sam uglavnom pop pevač, ali pevam i modernu muziku. Ne pronalazim se toliko u narodnjacima, pa sam zato izabrao od Mire Škorić pesmu koja je rock muška verzija, da bi malo mogao da prenesem energiju. Ja mislim da bi on trebao nekog desingericu ili pljugicu. E, pljugicu, vidi, to pali. Pa to niko ovde nije radio. A? I ne treba. Šta je moderna muzika za tebe? Da. Pa, na primjer, za mene moderna muzika neki modern pop ili neka mala... Na primjer, ime. Na primjer, Magla Band, koji pevaju, njihove pesme su pevačke... Ako dođeš kod mene, nećeš pevati Magla Band nikad, odmah ti kažem, eto, to je to. Ali nećeš ići kod Đoleta, sigurno, mislim. Pa ne znamo. U stvari, ne zna se, da. Pa ne znamo, ta srće da donese odluku. Ma pljugicu mu daj, majke ti. Odličan si bio, odličan. Super je. Nekako si, Gligorije, svež. Yes. Svež, super se ponašaš, taj move tom desnom rukom je mega, čak i noge i kretanje, to je ta stopala što malo idu na unutra. Mas, ej, sve mi je strava, sve mi je strava. A otkud ime Gligorije? Ali kandidat broj jedan je, kandidat broj jedan je takođe pevao dobro, ali ti to možeš bolje. Ti to možeš bolje. Tako je. Ti to možeš mnogo bolje. Koliko je bio u ranijim sezonama? U prethodnom krugu si bio bolje. Jeste. Ana. Ko ti je dao ime Gligorije? Prelepo je. Kum mi je dao ime. Bravo za kuma. Bravo za kuma. Da, da. Top ime. Super. Ne znam, majke mi, ja bi mu dao ovo. Ovo je sad... Niko to... Vidi, niko to ne radi. Srećom, pa ti ne daješ više nikom ništa ovde da peva. Ja? Srećom. Zašto srećom? To da peva se ovde. Ha? Šta? Samo preko nas. Ali nismo imali skoro kandidata da pršti od energije kao što je kandidat. Pa je. Ma da, dobro. Hvala. Ajmo. Pa i sve nas je probudio. Odličan si, ta lepa energija. Samo tako nastavi, budi nasmejan i veseo na bini. Znači, Ceco, spavala si do sada? Ja. Svi smo pokim, svi smo se ovi sve kolege. Počeli smo do sada. Dok se Gligorije nije pojavio. Izađe dete od 19 godina i podiže na sve. Kaj, to nam treba, Gligorije. To zadrži, neguj i vidjet ćemo šta će taster odlučiti. Hvala puno. U čije ruke večera se odlaziš. Baraž, potrudi se, kažu, možeš bolje, dokaži da je tako. E pa dobro, momci, hvala vama, a čekamo i iščekujemo Jovanu Bešović iz Beograda i Milicu Živković iz Bratunca, Bosna i Hercegovina. Neke četiri pesme, narodne, pa da vidimo, ovo će biti jedan narodnjački duel.